Vodim baku na pazar, da je prodam za dinar. Idi bako kuda znaš, meni više ne trebaš. Kuda znaš, meni više ne trebaš. Care, care, gospodare, koliko ima sati? Jedan zeči. Care, care, gospodare, koliko ima sati? Dva žablja. Care, care, gospodare, koliko ima sati? Jedna glista. Care, care, gospodare, koliko ima sati? Jedan zec i dva mrava. Care, care, gospodare, koliko ima sati? Kad si srećan upita da dlan. Kad si srećan upita da dlan. Kad si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu. Ljiljana, Mesi. Kad si srećan... Ajde, grupe, birajte. Ja sam... Dođite. Olimpijada, Titova parada, policija kaže stop. O, kako je teško. Olimpijada, Titova parada. Bespredmetna radnja, postupak u 3 različite situacije. Navlačenje čarapa. Navlačim čarape u žurbi. Navlačim čarape pred darovaocem, ne sviđaju mi se. I navlačim čarape lakiranim noktima.
cipele mamre. Cipele sa rukom u gipsu. U biblioteci. Čitam knjigu pred spavanje. I čitam knjigu neposredno pred ispit. Prvi put alkohol u životu. Pijem na svadbi. I pijem krišom na predavanju. Posle buđenja. Peram zube posle ručka.
Perem zube usled žurbe. Jedem kad sam gladna. Jedem, a nemam apetit. I jedem na predavanju. Čitam knjigu kada je hladno. Čitam knjigu kada ne mislim na to što čitam. Jo. Pisanje u žurbi kad mi neko diktira. I pisanje ujutro posle buđe. Novine u autobusu. Čitam novine kod zubara.
u čekaonici kod zubara. Čitam novine za vreme ručka. Češljam kosu ujutru posle buđenja kada je mnogo umršen. Češljam kosu usled žurbe. I češljam kosu posle svađe sa majkom. Dobro, dosta više! Ćao! 3 različite situacije. Knjiga. Koristim knjigu da bih čitala iz nje, koristim knjigu da uglavim sto koji se klece i koristim knjigu kao pomagalo za manekenski poveze. Košulje kao odevni predmet. Košulja kao krp. I košulja kao mišolovka.
Olovkom pišem, olovkom čačkam uši i olovkom udaram sestru po ruci koja me ometa u priuči. Ostavite! Prelistavam novine. Novinama ubija muvu. I novine kao zaštita od kiše. Nožem sečem hleb. Bacam noževe u cirkusu. I nož kao alat za kopanje rupe. I igle za pletenje za pravljanje frizure. Poveza. Ranac za pakovanje knjiga. Ranac kao zaklon od sunca. I ranac za gađenje druga koji me nervira. Ućuti! Viljuška kao češalj za kosu. I viljuška kao kašika za buvanje.
Tiganj kao sredstvo za zakucavanje eksera. Tiganj za pravljenje palačinki. I tiganj kao upotreba reketa. Ćuz. Oklagija kao predmet za razlačenje testa, oklagija kao predmet kojim isterujem kućnog ljubimca i oklagija umesto daljinskog ukladača poreza. Napolje!
Jesi li ti zaboravio ko sam ja? Možda ovaj prizor predstavlja zaplet igre. Ako bude sad, neće biti posle. Biti pošten, kakav je danas svet, znači biti odabran. Ako me volite, pa nemojte se ustručavati. Veruje mi, kao zmiju u procepu. Zar može lepota imati boljeg prijatelja od poštenja? Ima nekog proviđenja i u padu jednog vrapca. Ja sam lud samo kad duva severozapadni vetar. Glumci, ma ne znaju čuvati tajnu. Eto, čitao sam ovu knjigu, a ništa nisam razumio. Čitao sam i zaspao.
noći nisu spavali, osjećaju da im gazde dolaze. A što si ti, Dunjaša, tako... Pa ne svestiću se, tresu mi se ruke. Mnogo si se promijenila, Dunjaša. Oblačiš se kao gospođica, praviš frizuru. Ne valja tako. Treba da znaš šta si i ko si. Čudno. Nikako da naći. Šta tražite? Sama sam spakovala, a sad ne znam gde je. Kuda ćete sada, Varvara Mihajlovna? Ja, probulinima. Pogodili smo se da im vodim domaćinstvo kao ekonomka. Tako nešto. U Jašnjevo. Prima donte svojih 70 vrsta. Prestao je život u ovoj kući. Ja sam vas strasno zavoljela. Vi ste obrazovan čovjek, s vama se može o svemu razgovarati. Vidite, ja ovako mislim. Ako devojka nekog voli, ona je nemoralna. Prijatno je popušiti cigaretu na svežem vazduhu. Evo neko dolazi, to su sigurno gospodari. Moja sestra se udala za advokata i ne može se baš reći da se uzorno ponaša. Ona je lepa, ja je jako volim, ali moram priznati da je poročna. Ona ne stoji na glavi. Šta? Čudno, nešto mi je upalo u desno oko i od tad uopšte ne vidim dobro. I u četvrtak kad sam bio u okružnom sudu... Anja, zašto ne spavaš? Ne spava mi se. Ne mogu. Da li prodam višnjik? Prodan! I koga je kupio? Ja sam ga kupio. Ja sam ga kupio!
Tebi. Vreme je da krenemo. Da. Vreme je, makice. Anja! Ja ću još danas stići kod Robuljinih, samo da me zabacim na voz. Anja! Oblači se. Idemo na put. Na put? Za srećan put, a vama srećan ostanak. Ovo nije pravi šampanjac, mogu jamčiti. On sam rubalja, bot. Ovdje je đavolski hlad. Šta ti? Radujem se. Sad je već oktobar, a sunce si i nema vetra, kao da je leto. Čudno, ne mogu da nađem. Šta tražite? Pa sama sam ga spakovala i sad ne znam gde je. Kuda ćete? Ja idem Regulinima. Dogovorili smo se da vodim gazdinstvo, da budem ekonomka. U Jašnjevu? Da. Pa do tamo ima nekih 70 vrsta. Presta živjeti u ovoj kući. Ili, na primjer, uzmeš kvasa da se napiješ kad ono u njemu nešto u najvećoj meri neprijatno. Na primjer, buba švaba. Jeste li čitali Bokla? Ja bih želeo, Avdotija Fjodorovna, da vas uznemirim sa 2-3 reči. Govorite.
Ja bih želeo u 4 oka. Dobro, samo mi prvo donesete pelerinu, ona je tamo pored ormara. Ovde je malo vlažno. Dobro, doneće. Šta ti je? Ništa. Šta ti je? Ništa. Šta ti je? Šta ti je? Ništa, ništa. Šta ti je? Ništa. Šta ti je? Šta ti je? Šta ti je? Ništa. Šta ti je? Ništa. Šta ti? Ništa. Šta ti? Ništa, ništa!
Ništa. Ništa, ništa. Šta ti? Šta ti je? Šta ti je? Šta ti je? Oh! Šta ti je? Šta ti je? Šta ti je? Ništa. Šta ti je? Ništa. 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 Pa šta ti je? Šta ti je, a? Ništa. Ništa! Ništa! Ništa. Ništa.
ti je? Ništa. Šta ti je? Ništa. Šta ti je? Ništa. Šta? Šta je?
pronto descubrirás que los días son eternos y vacíos sin mí. Y la noche piensa en mí. Cuando lloras, también piensa en mí. Cuando quieras quitarme la vida, no la quiero para nada, para nada me sirve sin ti. Piensa en mí. Cuando sufras, cuando llores, también piensa en mí. Cuando quieras quitarme la vida, no la quiero para nada, para nada me sirve sin ti. Piensa en mí. Cuando sufras, cuando llores, también piensa en mí. Cuando quieras quitarme la vida, para nada, para nada me sirve sin ti.
Pokušala sam da pokažem majci pesmu koju sam napisala. Bacila je pogled na papir. Počela da plače. Rekla mi je da napušta mog oca. Da ju je opet pretukao.
Pokazao mi je modrice na svojim nogama i rukama. Onda je pukala kompletno. I rekla mi da ne zna šta da radi. Kada je spustila glavu na sto, izašla sam. Na prstima. Imam 22 godine i problem. Desni testis mi je naduven i mnogo je veći od levog. U knjizi sam pročitao da je to najčešći pokazatelj da je u pitanju tumor. Prilikom mokrenja imam jako peckanje i jak svrab. Strašno sam uplašen. Roditeljima još ništa nisam rekao, mi je bilo stid. Iz dana u dan testis je sve veći. Pa vi pogledajte i recite mi ima li leka. Umrla pre godinu dana. Kažu da duh luta 40 dana. Ali njenog ne. Ja je viđam svakog dana. I sanjam svake noći. Bojim se. Ne, ona je dobra i ja je volim. Ali ne mogu više. Ja ne mogu da izdržim taj preki osjećaj. U kući živim sa mlađom sestrom i sa majkom. One ne vidi kad im se ona obraća i ne čuje. Pomozite mi. Pre godinu dana sam kupio automobil koji je registrovan u Crnoj Gori i kojeg mi je posle nekoliko meseci oduzela policija sa obrazloženjem da sam napravio carinski prekršaj. Pokušavao sam mnogo puta da vratim automobil, ali nisam uspeo. Već nekoliko puta gospodin Nebojša Čović, potpredsjednik Republičke vlade, je izjavio da će vlasnici automobila moći da ih podignu. Oni nam na carini kažu da o tome nemaju nikakvu odluku od savezne vlade. Pošto sada teče rok za preregistraciju vozila, interesuje da li će nam i kada vozila biti vraćena i da li ćemo moći da ih preregistrujemo. Za rođendan pa ga uzme i proda za rakiju. Opet kupi pa opet proda. Ko zna koliko puta. A onda se vrati kući pijan i sav se pretvori u fizički izgled. Odmah znam šta me čeka. Tukao me kad stigne, udarao gde stigne. Dobijao sam batine dok se obojica ne onesvestimo. Ja od batina, a on od umora. I što da ga volim kad on ne voli mene? Nije mi bilo žao kada je otišao od kuće. Nije mi ni sad žao. Imam mnogo problema, ali ne znam kako da ih rešim. Udata sam, imam sina. Nagluva sam i to me strašno muči. I stidim se. I moj muž je isto nagluv i on i ja nosimo slušne aparate, ali on sve mnogo bolje čuje od mene. Podstanari smo, muž ne plaća redovno stan, ne kupuje nam ništa, sinu ne daje novac, nemamo para, nemamo šta da jedemo, da obujemo. On me tuče i maltretira.
Molim vas, imam li ja pravo da potražim stan za mene i za dete? Ne znam kako i o čemu da pričam sa dečkom. Svaki dečko je raskinuo sa mnom zato što sam povučena, zato što sam stidljiva, zato što malo pričam, to njima smeta. I ja uvek kad sam s dečkom ja počnem da bucam, da lupam. A najgore to ja kad pričam sa drugaricama, ja sasvim normalno pričam. A s dečkom ne. I naravno kako koji put ja se sve više bojim svojih slabosti, sve manje verujem u sebe. Šta da radim? Pa da. Moji roditelji su se razveli pre 2 godine. I ja još uvijek ne mogu da prebolim taj gubitak. Plačem skoro svake noći kad se samo prisjetim kako nam je bilo lepo dok smo bili zajedno. Dovoljno je da vidim zajedničke fotografije kad smo bili na moru, na rođendanima i da uopšte ne mogu da prestanem sa plakanjem. Ponekad osjećam da nemam snage da ustanem iz kreveta. Šta nije u redu sa mnom? Imam 16 godina i svi kažu da je doba u srednjoj školi najlepša u životu. A kod mene ni blizu. Vidite, ja imam 17 godina, a još nisam upoznala svog oca. Znam gde živi, da ima 2 dece za koje bi i živo da. A ja? Gde sam ja u svemu tome? Rođena sam kao vanbračno dete, ali mi je on kasnije priznao i redovno mi šalje novac za izdržavanje. Meni ne treba njegov novac, već on. Ponekad ga pozovem telefonom da mu čujem glas. Onda spustim slušalicu. Želela bih toliko toga da mu kažem da mi nedostaje, da ga volim. Imam 20 godina i po mom mišljenju sam sasvim normalna osoba. Samo ne znam kako to da dokažem mojoj majci. A ponaša se prema meni kao prema detetu. To je nje najgore što mi radi. Kako treba da izađem u grad, moram uvek da izreferišem s kim, gde, kako, zašto, koliko, kada. I kad joj odgovorim na sva ta pitanja, ona mora da se posavetuje, ne znam, sa prijateljicama, sa komšinicama, sa koleginicama, sa ocem. I posle svega toga mi opet kaže ne. To samo zato što je neko rekao da će mene neko da siluje. Kao da sam ja jedina osoba u gradu, jedina devojka u gradu. I kao da sam najpoželjnija. I da manjaci čekaju samo na mene. Molim vas, posavetujte me, recite mi šta da radim. Samo nemojte da mi kažete da pričam sa njom jer ne vredi, sve sam pokušala. Ajde, mene već čeka. Pajić ima obaveze pa da malo nam kaže. Jer sam od pola i ozbiljan rad. Tako da, kad kažem sa interesom, znači sa interesovanjem i sa pažnjom sam mogao da odgledam. Kažem, veliki i ozbiljan rad, mislim da ste to
sjajno uradili što ste radili tokom ovog semestra. I možda ni sami niste svesni koliko će vam to značiti za ubuduće. Mislim da kažem, jedan veliki, jedan ozbiljan, savestan rad, jedan ozbiljan odnos prema tim zadacima koje ste radili, možda ponekad i malo preozbiljno. Znate, možda u nekim trenucima malo više, voleo ponekad malo da vas vidim i da se zaigrate i da se poigrate malo. Ponekad, ali dobro, to ostaje za tako. Ja sam najzadovoljniji, da vam kažem, najzadovoljniji sam ovim parnim scenama i ovim Na šta ti je ništa i ovim ljubavnim. Mislim da su jako precizno urađeni, što ja posebno cijenim i što mislim da je i ovdje precizno ono da se smenjuju radnja i protivradnja na izmeničnost, međuzavisnost jednoga i drugoga. Tom kao mehanizam mora da ide i to je u skoro svim tim vežbama baš onako sasvim na jednom dobrom nivou, sklopljeno, precizno, jer tačno se zna kad je šta. I tako, to mislim da je vrlo uspješno urađeno. To mi je, kažem, najuspešnije. Drugo, dopada mi se i ovo kako ste ove ispovesti napravili. To mi se prosto dopada zato što obično kad to radi, ja to inače obično ne radim, ali često se to radi, i obično kad to rade, onda gledaju da idu na neko ismevanje tih nekih situacija i tih nekih, jel mi sad sa nekog distancom i sa nekog, mi smo kao moderni, civilizovani, pa se ismijevamo. A meni se ovdje dopada što u stvari to jad i muka. Jad i muka što je prava ispovest i ono što vidimo ti obični mali ljudi, kako su u stvari, imaju svoju nesreću koja je dostojna pažnje. Tako. Ovo isto mislim ovo kod ovih vežbi posvećenim pauzi, Čehovu i tako dalje. Tu se negde pošlo od nekih malih tih osnovnih situacija u pojedinim scenama, ali se nije držalo onako da kažem slepo toga, nego je to prosto tako jedan povod bio slobodni i mogao sam da razumem smisao pojedine vežbe, s tim što prosto mislim da možda nisu, pošto je cilj pauze, trebalo da možda nisu te pauze dovoljno u prvi plan stavljene. Znate, prosto je u prvom planu nekako situacija bila i odnos, a nije sama pauza dobila da odzvoni, da nešto... Da. I isto tako mislim da u ovim rečenicama iz Hamleta sa fizičkom radnjom, da opet često ta fizička radnja isto nije dobila puno zaokruženja. Nego je nekako bila ili kao nešto usput, ili kao nešto, ne do kraja dovedeno. To je uopšte problem, možda ne samo sad, nego uopšte je to problem često kod početnika i tako dalje, da ne osjećaju uopšte bilo koja situacija, scenska scena ili vežba i tako dalje, da nemaju taj pravi osjećaj kraja nečega, zaokruženja i tačke. Nego nekako ono kao da su 3 tačke, kao da onako malo iscuri. A pošto je ovdje to baš vezano sa tom fizičkom radnjom koja je trebala da bude cilj toga, ona je ponekad tako bila na brzinu i usput i isturila. Eto, to je ovako najkraće što mogu da vam kažem. Inače, ovo mi se isto bioskop je vrlo ubedljiv. On bi možda dramaturški mogli da budu i ovako i onako, ali ono što se tiče čisto ono što vi radite, to je vrlo ubedljivo. Ovo sa ovim prodavnicama, to je neki put duhovito, neki put je to prosto već ovako, ali kažem duhovito i zanimljivo dijaloški neki put. Ali i to
recimo meni se tu najviše dopala ova prva vežba sa prodavnicom igračaka. Jer i tu ponekad onako krene da se malo vrti u krug, jel da, i tako dalje, ali opet je to, da kažem, vrijedno rada bilo. Jeste, to je problem fiksiranja, razvoja, jel da, fiksiranja, to je uvek tako. Jel. Sve u svemu, eto, prosto da vam kažem, sve u svemu mislim da ste svi u većoj ili manjoj meri obavili to što je trebalo da obavite, zadovoljili i tako, i uopšte, kažem, cenim sasvim ovako pristojno, da ne kažem solidno, da ne kažem visoko i tako dalje, ne to neću, ali tu negde sasvim cenim jedan ozbiljan rad koji se tu vidi, koji će vam biti koristan za kasnije. Čak mogu da vam kažem da ovde... Eto tako, pošto me čekaju, ja se žurim, eto. Nije mi bilo teško. Hvala vam, to što. Vidjet ćemo se. Doviđenja, profesore. Dobar dan. Asistenta, molim te, asistenta uzmi. Pa, mislim. Nema tu mnogo što. Sve bolje, napišete za uspomenu i jedno seće.